vi ste poznato ime u srpskom streljaštvu, godinama bili. Da li se neko u Streljačkom savezu Srbije pitao gde je Dragan Radulović, gde je naš klub? Pa jesu, jesu. Razgovarali smo dosta... Hoće li je pomognu malo? Razgovarali smo dosta o tome. Jesu ljudi pomogli povodom otvaranja Streljana, su nam dali elektronsku metu. Mislim, hvala im na tome. Gledaju ako treba još tada da se praktično pomogne klubu. Na otvaranje je bio predstavnik ispred Streljačkog saveza Srbije, selektor Dragan Donović, Olimpijka Andre Arsović. Imali smo prilike, gradonačelnik nas je primio i oni su malo gradonačelniku pojasnili šta to znači vrhunsko streljaštvo, koliko je značaj ulaganja u kvalitetno oružje, u kvalitetnu opremu. Tako da smo na samo otvaranju imali obećanje gradonačelnika da će nam jednu pušku, jednu kvalitetnu opremu za naše najbolje strelce obezbediti. I ja se nadam da će to ove godine biti realizovano, jer kad god je bar nama gradonačelnik obećao nešto, uvek je ispunio i ostaje da se praktično to završi tokom ove godine. Uz to pokušavamo da obnovimo i seniorsku ekipu. Vrlo je teško, ljudi dobro, imaju oni obaveza, su tu. Oni su obaveza tu. Svi okreću se egzistenciji, ljubav prema sportu polako se gasi, ali eto, porodice. Krenuli smo malo, pojavili se na prvenstvu centralne Srbije, Đorđe Rančić je odmah osvojio srebrnu medalju, ostaje taj talenat. Ja se nadam da ćemo na jesen da krenemo na prvo, drugo, treće kolo Kupa Srbije, da se plasiramo za finale Kupa Srbije. Jomšić, Svetomir je u Nišu, na fakultetu, obaveze celodnevne. Uključio se i jedan od starih strelaca, Rakić Predrag. Očekujem da i on dostigne do jeseni formu kroz treninge i da eto je tu seniorsku ekipu malo, što kažu, vratimo na neke bolje staze. Svema Raduloviću, neka ovo bude posle nekoliko godina neki novi simbolični početak streljačkog sporta, ali i početak jedne saradnje, da vratimo na ono vreme kada smo sarađivali stalno. Ja vam želim uspeh. Ovde smo za svaku vašu informaciju, ovde smo za svaku vašu najavu. Javite se. Poštovali smo vaš rad, poštovat ćemo i dalje i ja se nadam da će gradska uprava prepoznati da tamo gde je nicalo i raslo, da će ponovo, da tamo gde je bilo medalja, da će ih ponovo biti. Tako je, tako je. Ja sam strpljiv, moramo da budemo strpljivi, ne rađaju se šampioni preko noći. Ne, jednom olimpijski se rodi, ciklus je 4 godine. Jednom se rodi Tiha Todorović, jednom se rodi Uroš, da. Jednom se rodi Širac, Toma Uća, Panca, tako je, da. Miroljub Đorđević, da ne nabravam više, da izvinam nekoga, da nekoga zaboravim. Kad ste pomenuli Tiho? Pa i Tiha, zbog obaveza na poslu, živi nema u Beogradu, nema vremena da trenira. Pričali smo još pre godinu dana i nešta. Bratnjen? Praktično, poslom je zauzeta što u firmi, što privatno, život preko celog dana. Život otišao na drugu stranu. Život otišao na drugu stranu, egzistencija je... Brat? Glavna stvar. Da. A brat njen? Nemam informacija, nismo se skoro čuli, tako da ne znam. Sve Raduloviću, evo ruka. Ja sam optimista. Nemojte zastajati. Talentovni grad za streljaštvo, to smo pokazali godinama. I samo strpljenja, bit će novi šampiona.